Otkupne cijene su jako loše, znači naša roba nikome vjerovatno ne treba, znači suha kukuruz 158 eura. Znači ulog je jako veliki, prinosi su smanjeni za 40% i ne znam kako bi vam rekao, skinuti ju moramo. Nemamo kaj čekati. Znači skidete jer ide već morate sijati, ne? Za 2 tjedna moramo pšenicu početi sijati. Znači, To ima puno površine i treba to sve odraditi. Nema tu sad čekanja. Nema čekanja. Jednostavno ono, kaj je tu je. Kaj veli 6 jutara, 6 tona po jutru, da. Ali tu vam odmah i vlaga raste i gdje je normalna vlaga, tu je automatski znači smanjeni prinos. Dok je dobra godina, koliko dobite po jutru? Pa 8 tona. 8 tona. Dobi se 7-8 tona bez problema. A sad kak je ova godina, jako smanjeno je to sve. Pričali su cijene, znači suha da bude jedno 220-230 eura, ona sad pala na 158. Jednostavno, valjda naša roba nikome ne treba. A kaj misliš, jel možda bude raslo dok vide na tržištu da je... Ne bude. Može samo iti dole. Samo dole. Jer jednostavno s tom količinom robe mi nemamo kam, skladišta nemamo, jednostavno i... Kaj, primorani smo njim prodati robu. Na koliko imaš kukuruza? Znači na nekakvih 100 hektara. Na 100 hektara? Na 100 hektara, da. Jel Da. pamtiš da je bila ova grda godina? Pa bila je, ali baš ova godina je katastrofa. Ova je... Pa cijeli 6. mjesec nismo kap kiše dobili. 7. mjesec je baš ono, dok je bila žetva pšenica je malo nekaj opala, ali to je sve ništa. A koliko delate grunta sve skupa? Pa koliko? Znači, 150-160 hektara tu negdje. Znači kukuruza je glavna, a ona baš podbacuje. A da, mislim, ove godine pšenica ajde dobro donesla, ali to je tako. Ove godine i možda dalje više, jednostavno ono, moraš izabirati više kultura, sijati da na nekaj jednostavno. Najgore od toga svega kaj oni nas ne poštivaju niti malo, znači njima je to tak sve. Evo jednostavno. Ali ti žal kaj si odabrao poljoprivredu, vidim da si mlad. Pa nije meni žal kad sam ja odabrao poljoprivredu, ja se v tome vidim i to sve, ja to volim, ja to radim kako bi se reklo ono kak sam mali bili to. Najveći je problem kad jednostavno ja imam sad 30 godina. Ja se sjećam znači kakva je kukuruza bila pred 15 godina, takve cijene i sad. A sve je otišlo 200% gore. Cijena kalna je bila znači u kunama nekakvih 120 kuna. A sad je u eurima nekakvih 550.